I pozdrav svima ljudi, ja sam Mari, dobrodošli u novi video na mom kanalu i kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo da pogledamo neku veoma razmaženu decu na Snapchatu, ali pre nego što krenemo na video, želim samo da kažem svima da svi koji ste novi, pretplatite se obavezno na kanal jer se bližimo cifri od 50.000 subscribera, tako da bi mi mnogo značilo, hajde što pre da dođemo do te cifre, a mi sad prelazimo na video. Prva slika kaže, jedini način da dođem u restoran jeste sa ovim helikopterom. Da, samo mi nije jasno gde se taj restoran nalazi na vrhu neke planinčine, da ne možeš da dođeš nikako do restorana nego samo helikopterom. Mrzite da se voziš kolima, biciklom ili čime god. Ne, on mora helikopterom. Pogodite šta, ovo ne može da funkcioniše. Da, ima toliko para da ne mogu uopšte da mu stanu novčanik. Mada realno i kad pogledam ovaj novčanik, smešan mu je novčanik nešto malo, ovo može se kupi kod Kineza za 20 dinara. Vidim da je ova nameštena samo za sliku, ali nema veze. Glupava ogrebotina, treba mi već novi sat. Da ljudi, ovo je mi inače Rolexov sat koji košta ko zna koliko hiljada eura, ali on je dobio malu ogrebotinicu i već mora da menja novi sat. Toliko si guništi da već moraš odmah da ga menjaš, ne vredi. Bolje ga menjaju odmah, inače ako neko vidi da imaš malu ogrebotinicu, to je druže užas. Da, moram da uništim stari iPhone 4S. Vidim ovdje i šampanjac i isto neki Rolex, nešto, ono da, on mora da uništi taj telefon, znači on ne može nekome da ga da, pokloni ili bilo šta tako, ne, ali on mora da ga uništi. He, a zato što to nisu njegove pare, razumete, zato može tako da se ponaša. Ponestalo mi maramica. Pa je nabacio ovdje nekoliko novčanica da bi brisao nos parama. Posle, kad nemaš maramice i papira, onda brišeš nos parama. Vjerovatno, kad ti nestane papir, ne možeš više ni da pišeš, onda moraš da pišeš po parama. I tako to ide. Ova žurka je preterala. Preko vrha je otišla, bukvalno, da. Potonula im jahta. Samo mi nije jasno šta su oni radili na ovoj jahti i kakva je to žurka bila da su potonuli. Vjerovatno je nabacio preko 150.000 ljudi na ovu malu jahticu, pa eto, potonula je i to je to. Ali nema veze, kupit će on novu. Nije mu se sviđao onaj prošli sto, pa je ceo sto prekrio parama i sad mu je okej, sad može da jede, da. Da, druže, ali to mogu ja da uradim, brate, uzmem lepo novčanicu od 20 dinara, stavim ih preko stola i ima da izgleda kao ovaj tvoj. Da, još jedno dete koje u školi umjesto papira koristi pare, ali ovaj ne briše nos, ovaj briše dupe parama. Eto, kao što možete vidjeti, ali kad je već napravio ovu sliku, mogo je ovaj toalet papir makar da izbaci da ljudi pomisle kao, a pa dobro, znaš, kao nema toalet papira, jebi ga, mora nečim da se obriše, pa kao uzmem 50 evra, ono, obrišem dupe. Mislim, okej, ovo meni čak i smešno zvuči, koji je ovo level, ali nebitno, idemo dalje. Koji da izaberem? Ovo mi je najveći problem od svih, da, imamo ovdje 4 crvena Ferrarija različitih modela, ali njemu je najveći problem u životu u koju njih da izabere ujutru kad ustane. Da, to je stvarno veoma, veoma težak problem, veoma. Još jedan ne može da odluči, dobio je 5 iPhone od svog tatice i ne može da odluči koji da izabere, iako su svi isti. Samo eto, su različite boje, ali bez obzira na to, jako je teško odabrati koji iPhone da uzmeš, to je stvarno dosta teško. Evo, ovdje imamo još jednog lika koji nije mogao da nađe nož. Pa je onda uzeo da razmaže ovaj margarin ili šta već karticom, a inače ovo je ona kartica koju posjeduje samo ono određen sloj ljudi koji ima previše para, ali džabe ti ta kartica kad nemaš nož. Ovaj lik je dobio za 14. rođendan Porschea. Druže, ja sa 14 godina ono vozio sam biciklo na pomoćne točkiće, razumeš? I to bi bilo to ljudi, ne mogu više da gledam, znači ove slike, ono još ću na kraju da se iznerviram. Ali želim samo svima da kažem vama da nikako ne budete ovakav tip dece i da iako imate previše para, nemojte nikad ovako se ponašati, a pogotovo da omalovažavate drugu decu ili ljude koji nemaju para. Ali pre nego što završim ovaj video, pozdrav i shoutout u ovom klipu dobija Nane Cvetkovska. Hvala ti puno što si deo laoske familije i što si uključila zvonce. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da budete subscribe-ovani na kanal, uključite zvonce i komentarišete kad završite. Lajkujte ovaj video, familiju, i svi koji ste novi, pretplatite se na kanal, a mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!